Svetoliću, imao sam problem gde da stanete, koja je pozadina da bude, s obzirom da u ovom trenutku ima nekoliko novih investicija, da tako kažem, pa evo da krenemo od kontejnera koji su iza vas. Da, mi znate da svake godine zanavljamo kontejnere, obično to bude oko 100, zavisno od vrednosti kontejnera. U našem programu uvek to bude investicija od 3,5 miliona, tako i ove godine 56 je već ovde pristiglo. Danas krećemo da ih postavljamo na našim ulicama i očekujemo još ostatak, još nekih 50-ak tokom naredne nedelje. Jedan kontejner, dakle, sa PDV-om košta 35.000 dinara i 600 dinara od oskog. Dakle, 35.000 i 600 dinara košta jedan kontejner, eto, da znaju ljudi kad zapale kontejner. Da znaju koliko su upropastili. Upravo tako. I kakav je plan gde ćete ih postavljati? Pa, kao i obično, dakle, krećemo iz centra, svake godine u centru su novi, te širimo dalje, da, eto, zamenimo svuda, tako da će ovi biti u centru, ove ćemo pomerati po periferiji. Evo da je snimim ponovo, pa da mi objasnite, ovo je nova čistilica koja je stigla. Da, to je čistilica, mi na nekih 5-6 godina menjamo dotrajelu staru za novo vozilo koje je staro 5 godina, dakle to je čistilica iz uvoza, stara je 5 godina, koja će zameniti onu do nje, dakle isto je proizvođač Johnson, koja je na isti način nabavljena, da kažemo na staro, da tako to zovemo, pošto su te čistilice vrlo skupe, dakle ona Dulevo koju imamo je 120.000 eura, a kupujući ovako to bude negde oko 2,5 miliona dinara, tako da smo ovaj uzeli tu jednu da zamenimo ovu koja je dotrajala. Ona je još u funkciji, tako da ćemo imati tu treću, ali će dve raditi, a to će biti, eto, ja sam malo pre sam snimio, stigle su i svetiljke neke. Da, rekli smo da ćemo ove godine raditi popločavanje one staze pored Bistrice oko Kule, u parku Gradić. Stigla nam je rasveta, trenutno nam građevinska grupa radi ovde na ovoj stazi. Kada završimo taj posao, verovatno ćemo krenuti da radimo tu stazu. Tu je potrebno i popločavanje nekih oko 200 metara kvadratnih i da namestimo tu rasvetu. Dakle, to je ovaj prolaz između Kule i reke Bistrice i to bi trebalo da bude kraj naših radova na Kaleu. Što se tiče zelenila, sad je vreme za to? Da, pa tu radimo puno, evo i danas su pre svega na košenju. Najveći posao je u ovom periodu kada je toplo vreme i puno padavina, da što pre skinemo onu travu koja je već nekih 30 centimetra i za sad se nekako borimo, mislim da je situacija dobra. Danas su na nekih 5-6 lokacija i sutra i preko sutra, dakle to je ono što zelenilo u ovom trenutku najviše radi, i sadnja cvetnog rasada, dakle lale već prolaze, sada se sade kane, uskoro će neki novi cvetni rasad, tako da oni rade bukvalno na tom ulepšavanju grada. Zasadili smo one prelepe ruže, čekamo još nekih 10 dana da to procveta i da posle beremo ruže, jer tako ne moramo u cvećaru. Sadili ste drvorede, kako je situacija, da li ih čuvamo, to je prvo, drugo, kako, kej je pun šetača, ima li tamo nekih incidenata? Pa za sad ne, ali ono što je lepo oko drvoreda, dakle mi smo preko 100 stabala, ja mislim, nasadili drugi 116, valjda kako je bilo. Drugi ring, Danilo Kiša, Save Kovačevića, dole, kako beše, kapetana Karanovića. Ono što je za nas najvažnije je da su se sva stabla primila, tako to kažemo, da su zaživela, krenula su da žive, i to nam je važno kad je u pitanju ta sadnja stabala.
nasadili smo to na vreme, sadnice su bile dobre, tako da, eto, uspelo je. I to je negde oko milion dinara, dakle, i ta sadnja je negde oko milion dinara. Što se parka tiče, svetiljke, sve to u redu, imali da, da se tu nešto, da nešto tu mi rušimo, kvarimo. Zasad je u redu, uskoro, ajde da dodamo i to, očekujemo ovaj, za nekih desetak dana mobilijar, dakle, to su one kante za smeće, žardinjeri i one klupe, kao što smo i prošle godine, otprilike još toliko, pa ćemo to opet razmestiti po ovim ulicama, verovatno ulici Save Kovačevića, Danila Kiša, koje su dobile malo drugačiju vizuru i drugačiji izgled, i ulici kapetana Karanovića.